Zdravo, ja sam Bojana Maljević i pročitat ću vam odlomak iz knjige Deca zla Miodraga Majića. Prvo što je primetio na starcu bile su neobično prodorne oči. Setne, a opet neuobičajeno žive, otkrivale su čoveka kojeg je život češće ostavljao na cedilu nego što je prema njemu bio fer. Na trenutak, posmatrajući neobičnog gosta, Nikola se seti oca. Strog, krut i često nedokučiv, profesor ustavnog prava Đorđe Bobić u kući je predstavljao nesporni autoritet. Međutim, one večeri, kada ga je neplanirano zatekao kako rida nad gomilom papira za koje će mnogo godina kasnije saznati da su predstavljali odluku komisije o udaljenju sa fakulteta, Nikola je shvatio da i oči oca kriju suze. Kakav li je bio ovaj čovek dok njegove oči nisu plakale? Gospodine Pažin, kako mogu da vam pomognem? Nikola primače stolicu i sede naspram sagovornika koji je u rukama gužvao englesku kapu od sitnog sivog karoa. Ostavljao je utisak čoveka koji je na ramenima teglio težak, nevidljiv teret. Tapacirana stilska stolica, koja je odavno zahtevala restauraciju, tiho krcnu u trenutku u kojem se Pažin nagnuo prema njemu. Imate li dece, gospodine Bobiću? Naviknut na razgovore u kojima su klijenti od prvog trenutka advokate bombardovali faktografijom, Nikola ustuknuo. Nažalost ne, mada sve više sumnjam da bih i bio sposoban za to. Kao i za sve ostalo i za zasnivanje porodice postoji odgovarajuće vreme. Bojim se da sam sopstveno vreme za takav poduhvat nepovratno potrošio. Zašto pitate? Siguran sam da ste sposobni i siguran sam da ste i zaslužili decu. Raspitujući se među prijateljima o vama sam čuo sve najbolje, čak i previše dobrih stvari za jednog advokata. Preko starčevog lica pređe grimasa nalik osmehu. Niko nas tako lako ne navede na pogrešne zaključke kao prijatelji, gospodine. Savete prijatelja neophodno je uzimati sa posebnom rezervom. Ne verujem pričama, gospodine, verujem ljudima koji mi ih saopštavaju. Malo je ljudi u pravosuđu koji su na dobrom glasu, a vi ste upravo jedan od njih. Starac za trenutak zastade i pogleda u kapu koju je stezao rukama. Gospodine Bobiću, moj sin, Dragan Pažin, uhapšen je sinoć pod sumnjom da je ubio poslanika Radovana Kovača. Čuli ste za taj događaj. Optužen je da ga je vezanog isekao i ostavio da iskrvari u krevetu kao pseto. Došao sam da vas zamolim da mu pomognete zato što znam da se to nije dogodilo. Suza, koja se dugo skupljala u uglu starčevog oka, konačno kliznu niz klanac duboke bore. Zvuk, koji pri uzdahu ispustiše njegove grudi, uveri Nikolu da je Pažinovo zdravlje ozbiljno načeto. Da, čuo sam svakako, reče Nikola, u želji da na kratko prekine tešku atmosferu koja se uvukla u prostoriju. Gospodine Bobiću, nastavi starac, uveravam vas da dete koje sam odgojio nije izvršilo takav zločin. Kovač je mom sinu obezbedio posao od kojeg se izdržavao skoro 4 godine. Dragan je bio njegov telohranitelj i nedavno je na mitingu bio povređen braneći ga od rulje koja ga je napala. I na televiziji su izveštavali o tome zašto bi ga sada ubio. To je laž, gospodine, podla laž. Starac zastade za trenutak. Činilo se da pokušava da prikupi ostatak snage. U kabinetu je vladala teška, gotovo opipljiva tišina koju je na trenutak prekinulo samo graktanje gačka koji je provirio iz krošnje pokraj prozora. Čuo sam da ste izuzetan advokat i pošten čovek. Želeo bih da znate da vam neću ostati dužan. Moja primanja su skromna, ali spreman sam da prodam sve što imam za Draganovu odbranu. Molim vas da nam pomognete, gospodine Bobiću. Posmatrajući ga kako kroz kosu provlači krupne žilave ruke prošarane tamnim staračkim pegama, Nikola oseti tugu. Pred njim je sedeo čovek koji se nalazio na prekretnici poslednje runde života. Čak i da mu ništa od navedenog nije rekao, Nikola bi na osnovu starčevog držanja shvatio da je reč o ocu koji u potpunosti veruje u nevinost sina.
Zbog toga je znao da mu mora krajnje oprezno saopštiti ono što je imao na umu. Ubistvo Radovana Kovača bio je predmet duboko prožet politikom koje se oduvek klonio. Radi šta god hoćeš, samo od politike beži, opominjala ga je majka kada mu je po odrastanju otkrila stvarne razloge očeve smrti. Bio je to jedan od retkih amaneta koji je poštovao. Ni ovoga puta nije želeo da napravi izuzetak.